Mogu stvarno da kažem da sam nekako, pošto ja ne smatram sebe nekim ogromnim talentom, talenat u fudbalu danas ima više segmenata, mnogo više nego kao što je to bilo pre, ali stvarno mogu da kažem da pre povrede bio sam nekako agilniji dosta sa loptom, tako da me možda samo ta povreda malo sputala u tom nekom segmentu. Mm-hmm.